Kao što ste već navikli, jednom nedeljno kod nas u emisiji gostuju i kuce, naravno sa našim Nikolom Stojakovićem, je li tako Nikola? Stojkovićem, dobar dan i dobrodošao u emisiju. Bolje vas našao. Danas je sa kucom Donom, je li tako? Tako je, danas je sa nama Dona. Dona je jedan mešanac, da tako kažem, verovatno nekog terijera i husky, a pošto ima neverovatnu boju, plave oče ima, stvarno neverovatno i nesvakidašnje nešto, imat ćemo priliku da vidimo fotografije, a i ona će kasnije sigurno ustati pa ćemo bolje videti. Ona je kod mene stigla iz Jagodine, šetala mesecima ulicom, niko nije želeo da je u domi, dok jedna moja prijateljica nije odlučila da me kontaktira i ajde, ja sam pristao da je dovede i tako je Dona kod mene. Sada je trenutno tražimo novi dom. Dobro, kako se Dona ponaša kod tebe? Ajde da napomenemo, mada već mnogi gledalci znaju, ima mnogo kuca. Koji je trenutno sada broj? Tako je, sada ih već ima bliže 60-67 pasa sa Donom. Dona je jedan dobar pas u svakom smislu, dobro se slaže sa drugim psima, ali je dosta aktivna. Mogla bi da živi u stanu, ali sa redovnim šetnjama i istrčavanjima, ali pogodnije bi bilo kuća sa nekim dvorištem gde bi ona mogla da se dosta igra i da skače. Da bude slobodna, je li tako? Jest. Evo, pre emisije imala sam priliku da Donu vidim i ovako u dvorištu i na povodcu. I Dona se jako lijepo ponaša. Tako je. Jel tako? Socijalno je baš onako adaptibilna, prilagođena na povodac, na ljude. Kako reaguje na druge kuce? Na druge kuce jako lijepo reaguje. Malo je, dok je na povodcu u šetnji, malo zna da zalaja, ali u dvorištu se jako lijepo slaže, solidno se igraju, čak i sa macama je super. Imali smo priliku da vidimo dok je bila u salonu za sređivanje. Stvarno se jako lijepo ponašala. To je otprilike kao kućni ambijent, stvarno je bila dobrica. Vidimo da je i vama privržena, jel da? Jeste, jako. Sada ćemo imati priliku da Donu vidimo malo izbliza i da naši gledalci vide kakve ona čarobne oči ima. Plave. Koliko je lepa. To kamera ne može ni da dočara. Ne može da verovatno da dočara, ali uživo stvarno ima nevjerovatno. Evo, ovo je naša Dona koja traži pouzdane, sigurne i dobre. Da ne kažemo ni gazde, ni vlasnike, nego ljude koji će da je vole i da brinu o njoj. Da budu zauvek njeni prijatelji, tako je. Evo, Dona može nekome da ulepša život. Nadam se da će se neko javiti. Ona je mlada, ima do neke dve godine. Da, to vidimo, da. Po proceni veterinara ima lepe zdrave zube. Ona je negativna na srčanog crva. Na zaštiti. Što je vrlo važno svakako da isto napomenuti. U današnje vreme većina pasa sa ulice budu zaraženi, ali srećom ona je negativna i onda samo je potrebno jednom mesečno davati tabletu ili da dobije injekcione terapije i onda ne može da se zarazi. Dobro, Nikola, evo, ukoliko smo zainteresovali danas nekoga Doninom pričom, kako mogu gledalci da se jave vama? Gledalci mogu da se jave na moj Facebook ili Instagram profil Animal Rescue Nikola ili na mobilni telefon 060 7000 446. Mogu svako doba da me kontaktiraju u vezi Done ili nekog drugog kućnog ljubimca ili ukoliko imaju problem sa nekim životinjama, ja u svako doba mogu da to objavim, podelim sa prijateljima pa da pomognemo još nekoj drugoj životinji. Nikola, hvala veliko na vašem današnjem gostovanju i želim vam oboma kao i svim ostalim kucama veliku sreću. Hvala puno.